Svim ljubiteljima TV Slagalice želim dobroveče. Počinje 26. emisija u 78. ciklusu. Vi dalje gledate kvalifikacije za četvrtfinale. A da predstavimo oni koji će se večeras nadmetati u znanju i snalažljivosti na poziciji plavog takmičara. Pobednik od juče, Dragan Dinić, dobroveče. Dobro nam došli. Hvala. Danas ste malo, rekla bih, srećni, zadovoljni. Pa dobro, posle pobede, sigurno. Posle pobede. Kako je juče prošlo? Bilo je malo treme, ali on je pozitivno. Pa jeste, izjednačena borba. Nijanse su odlučene. Dobro. Bili ste odličnica prvi put na televiziji i u kvizu. Ja vam želim mnogo sreće večeras. Hvala. Na poziciji crvenog takmičara večeras je Srđan Stanković. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala. Kako ste vi? Dobro. Je li vama prvi put kviz, prvi put televizije? Prvi put kviz, prvi put televizije. Tako. E pa onda odlično da ste u TV Slagalici. Gledate redovno? Obavezno. Recite nam malo nešto o sebi. Pa, ništa posebno, dolazim iz Požarevca, imam 34 godine, volim kvizove, tako to mi je neki hobi. Dobro, pa da razbijemo sada led ovim prvim učešćem. Da se oprobam. Mnogo vam želim sreće večeras. Hvala. Izvolite ove vaše pozicije. Sve je spremno, počinjemo. Počinjemo slagalicom, tražimo najdužu reč, a večeras... Na redu igram moj broj, malo matematika. Sada će naši takmičari pokušati da otkriju skriveni pojam korak po korak. I evo prvo koraka za Dragana. Srđane, evo sada koraka za vas. Srđane, izvolite.